Molim. Ričke. Samo lagano. A da, šta ću. Bolje iskreno nego lažno. Aha, ne posle kopeću. A šta posle kopeću? Ne znam, ne znam, to mogu biti. Ja sam škola, sam ne. Tako je, kako je, nisam tela da lažem nikoga. Da petljam. Ja ovo neću sigurno. Radila se kako jeste. Umi od juče, valja. Filip, da ti ponesim šta god hoćeš od hrane da uzmiš dole slobodno. Tako mi je rekao. Reci Filipu da jede govna. Ne, reci mu da jede govna. Ne, reci mu da jede govna. Ako te pitaš što sam ti rekla, rekla ti je Aleksandra da jedeš govna. Tako reci. Dobro. Sad možda izgubimo.